Dame i gospodo, nastavljamo 8. sednicu Skupštine grada Užica. Konstatujem da sednici prisustvuje 27 odbornika. Imajući u vidu da je za rad i punovažno odlučivanje neophodno da sednici prisustvuje većina od ukupnog broja odbornika, odnosno 34, konstatujem da nemamo kvorum za rad i punovažno odlučivanje. U skladu sa članom 93. stav 2 Poslovnika Skupštine grada Užica odlažem sednicu, a o danu i vremenu održavanja sednice odbornici će biti obavešteni u skladu sa članom 90. stav 2 Poslovnice Skupštine grada Užica. Odamo poštu za stradale, mlade ljude u diskoteci u Makedoniji, jedna velika tragedija za tu našu susednu zemlju i za cijelu region. Znači, vas niko iz grada nije poslao. Jel ćete vi sprečiti građane Užica da uđu u ovu salu? Ovo je njihova sala. Nije ovo sala, ne znam čija. Samo uvijek, hoćete li vi sprečiti građane Užica da uđu u salu Skupštine grada? Mi, kao što sam rekao, uspostavit ćemo ukoliko dođe do Ok. javnog redemiranja. Da li mi možemo pozovemo građane Užica da uđu na zbor koji se održava u ovoj sali? Sve sa radnicima. Još jedna samo, Dobro, hoćete li vi reagovati ako oni budu... Ne znam da li ću reagovati. Da li ste vi ostali na osnovu bezbednostne procene vaše ili vas je pozvao neko iz grada? Sada nije pozvao stvarno što toliko ružno načinima. Evo, kažete, da li ste vi ovdje po zahtjevu nekog od rukovodilaca iz grada ili na osnovu vaše bezbednostne procene? Znate šta, ja ne mogu da dajem izjave, odnosno da odgovaram na vaša pitanja. Mogu samo da vam kažem da sam tu sa svojim ljudima na osnovu bezbednostne procene. Čekaj, šta radiš? Oni kažu da poliču kartu. Dobro, a što ih držiš tu? Koju liču kartu? Što ispričavaš ti do dvora? Šefe, nemoj... Nije šefe? Ja neću dođem na poliču kartu, hoću dođem u moju kuću. Hoće i kuću, hoću dođem. Hoću dođem u moju kuću. Neću poliču kartu, hoću dođem. Hoću u moju kuću. Ne možeš ti da dođem milicu. Šta si ti ovdje da mene legitimiš? Znam, jel imaš te pravo da legitimišeš? Pokaži svoju legitimaciju, pokaži poliču kartu i slobodno uđi. Ovo je bezobrazluk, jedan manir vladajuće strukture koja ne poštuje pre svega građane Užica i izabrane predstavnike legitimne koje su građani Užica birali u ovu skupštinu. Ovo je drugi put da smišljeno i po naredbi ne obezbede kvorum, da narede svojim odbornicima iz vlasti da ne dođu na skupštinu. Jednostavno, Užice je zatrpano sa mnogo problema koji moraju pohitno da se rešavaju, međutim i danas je ova gradska vlast pokazala da nema ni morala, nema ni časti i da je ogrezala u kriminalu i korupciji, jer nije spremna da se suoči sa opozicionim odbornicima koji jasno ukazuju na njihove kriminalne radnje. Zašto oni danas nisu došli? Šta vi pretpostavljate? Jednostavno su dobili instrukcije od vladajućeg kartela da danas bojkotuju Skupštinu s obzirom da su sveže rane koje su nanete našim studentima, našoj omladini, naročito upotrebom sprave za koje danas još nije identifikovano, za koje se sumnja da je zvučni top i jednostavno ponašanje koje je gradska vlast bila u Čacilendu popularnom, gdje su jednostavno veličali kriminalce, lopove koji su bili smešteni u tom kampu po naredbi
Aleksandra Vučića i postojećeg režima. Skupština je donela odluku na prethodnoj sednici da se sednica prekida i nastavlja danas u 10 sati. Mi smo sinoć dobili informaciju od pojedinih odbornika većine da ih je zvao predsjednik Skupštine grada i rekao da sednice neće biti. Dakle, sednica je trebalo da bude održana prema odluci Skupštine grada kada je i po prekidu. A ovo danas što se dešava je neki njihov novi marifetluk. Ja to nisam baš u potpunosti... A šta im je rekao, zbog čega da ne dođe? Da sednice neće biti. To je obrazloženje. To je ono što smo mi dobili kao informaciju od... Se neko poziva na dan žalosti? To je bio juče predlog predsjednika Skupštine da mi sednicu prekinemo i nastavimo u ponedeljak. Mi smo se usprotivili tome, pitali smo šta je razlog tome, on je rekao kao dan žalosti. Dan žalosti po zakonu nije, da kažemo, prepreka da se sednica Skupštine održava. Evo, oni koliko žale za tim žrtvama, jutros nije udostojio te žrtve 1 minuta ćutanja. Znači, prekinuo je sednicu, ustanovio da nema kvoruma, a da nije predložio da Skupština oda počast tim žrtvama koje su stradale u Kočanima u Makedoniji, što je bio njihov prvobitni predlog da se zbog toga. Dakle, to nije sigurno razlog, jer, mislim, očigledno je da njih žrtve uopšte ne interesuju, niste čak udostojili ni ove žrtve u Novom Sadu da odaju poštu njima, tako da potpuno je jasno da to nije razlog koji su oni pokušali da ispostave kao osnov za odlaganje sednice. Šta vi sad planirate? Mi smo 20, koji odbornik, sad nisam brojao tačan broj, je sazvalo zbor građana koji će se održati u 10:30 u ovoj sali Skupštine grada. Tema je rasprava o sposobnosti i dostojanstvu većnika Branka Popovića da obavlja dužnost većnika. Diskusija o trenutno važnim pitanjima i u naseljenom mjestu grada Užice i razno, naravno. Danas u našoj Skupštini napokon su otvorene sve karte, vidite ko nam je neprijatelj. Neprijatelj našeg grada je rukovodstvo našeg grada. 5 ljudi odavde u samom vrhu ove Skupštine su bili u Čacilendu od 5 i 6. Branko Popović koji je dao i zvaničnu izjavu. Pročitat ćete je, vidjet ćete je. Ovi ljudi naravno danas nisu dozvolili da radimo, nisu dozvolili da se pozovemo na odgovornost. Molim vas, pozivamo svi odbornici, opozicioni, pozivamo ljude da pravimo zborove i da pravimo bunu. Ovo ovako više ne može. Užice je jedini trenutno grad na svetu, na zemaljskoj kugli, gde vladajuća struktura nije došla na sednicu koju su oni sazvali. Da li to građanima Užica treba da bude neki indikator da je ovde trenutno, što se narodski kaže, proba ili test strpljenja građana Užica dokle oni mogu da idu, a dokle građani mogu da trpe. Ja mislim da je to apsurd jedan svetski da sazoveš sednicu na koju ti ne dođeš. A zna se zbog čega se nije došlo. Ja mislim da smo u prethodnih 2 mjeseca dokazali građanima Užica da je ovdje ogromna korupcija, da je ovdje ogromna krađa, da žele da opet aktiviraju deponiju Duboku. Uzeli su kredit 2 miliona eura za pokretanje deponije Duboko. Znači sve rade protiv volje građana dokle više treba da se ćuti. Sazovu sednicu na kojoj smo mi još trebali da donesemo još neke dokaze danas o njihovoj korupciji u budućnosti i gde će se novac odlaziti. Bili su u Beogradu na protestima, viđeni su tamo u onome takozvanom Čacilendu, dali su podršku onima koji nisu studenti. Znači, dokle više treba ovome gradu, šta treba da se desi da bi se ovdje malo narod pokrenuo. Mi smo blokirali Skupštinu, znači zgradu Skupštine, znači Skupština neće raditi do kraja radnog vremena danas, zbog toga što je vladajuća koalicija blokirala rad Skupštine, koji je najveći organ i za koji su građani glasali. Ja ne vjerujem da su građani glasali za njih, ali tako je ispalo kako je ispalo i ovo je velika sramota. Ovo je velika sramota za ovaj grad za koji sam ja mislio da je srčani grad, da je slobodarski, da grad koji ima duha, da grad gdje će ljudi treba da se pokrenu, da se sklone, da samo da odu pa ćemo vidjeti ko će posle biti ovdje doći. Svako sljedeći koji dođe, njega ćemo lakše da smenimo nego ove. Šta je plan posle ovoga? Plan je posle ovoga,
Moj plan je uvek isti, smena vlasti i prevremeni lokalni izbori, znači da se vidimo, ali po tim uslovima da gradonačelnica izađe sa listom koja će se zvati Jelena Raković-Radivojević, a ne Aleksandar Nepomenik Vučić. Sofokle je rekao, možeš ubiti čoveka, ali ne možeš ubiti ideju. Vladajućoj strukturi ove zemlje i ovog grada poručujem, nećemo da vam zaboravimo decu. Nećemo vam zaboraviti nadstrešnicu. Nećemo vam zaboraviti ništa što ste radili ovih godina i mi simbolično ovaj dan stojimo ispred Skupštine koja ne radi. I mi samo pokazujemo našim građanima i pozivamo vas sve da dođete ovde jer cela zemlja vri, a mi ćutimo. Ne budite srca udovička.